ono što sledi može potpuno da zagreje ovaj studio. Maca koja vam se svima dopada. Jeste bi Marko isto maca dopada? Dobar maca, što da ne? Ko kaže da nije dobar maca? Ko kaže, tako je. Maca je iza paravana. Maca ima nekoliko delića garderobe na sebi. Da. Ali ako vi tačno bude odgovorili na kolone u našoj asocijaciji, budete rešili ovu asocijaciju, za svaku kolonu hoće da skine po deo garderobe. Jel može? Ja. Šta ti? Ne, maca. Ma ne ti! Maca, Marko, ne ti da skidaš. A, dobro. Maca. Ali vidi, ako te ponese, skidaj se. Šta ti kažem? Ako tebe polje ponese, ti skidaj. Dogovoreno. Okej. Okay. Pastor, Jarane, ću ti da preuzmeš asocijacije? Okej, okay. Ajde da vidimo polja, da vidimo našu grafiku. Dakle, treba prvo se pogodi kolona A, kolona B, kolona C, kolona D i da bi dobili konačno rešenje. Ali lagano. Može. Reci neko polje. B2. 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 Pobednik. Šta bi moglo da bude rešenje kolone A? B, izvini. Košajkaš. Košajkaš nije. Futboler. Nije. Igra. Pa lako idemo dalje. Cezare, ko otvaraš polje? Evo ja ću da otvorim D1. D1. Što skačete s kolone na kolonu, čovječe, mogli smo prvo B da otvorim. D1. D1. Emona. Trgovina. Nije. Nije trgovina. Pod Marko, B1. Marko kaže B1. B1, konj. Jahač. Konj i pobednik, razmisli. Konj i pobednik. Da. Evijevsko prvenstvo. Tereka. Tereka. U konjima. Ne, trka. Tereka konja. Trka konja. Kaj je? Nije. Idemo dalje. Divna. B3. B3. Singidunum. Singidunum. B3. Singidunum. Šta bi mogo da bude? Konj, pobednik, Singidunum. Dobre. Takmiče je neko. Nije. Idemo dalje. Nije. Jarane. Ajmo neko polje. Češ B4. Onda imam konačni odgovor. Imaš konačno rešenje? Ne. Ako otvorim B4, onda imam konačni odgovor za kolonu B. Pa ne znamo da li ćeš pogoditi. Aj, probaj. Otvorimo B4. B4, ajde. B4, otvorite, moram se. Avala. Konj, pobednik, Singidunum, avala. Konjička je trka. Ma nije. Mislim da to nije tačan odgovor. Maca još ne skida nijedan deo garderobe. Cezare, idemo dalje. Otvaraš li neko polje? Evo, otvaram D2. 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 Emona je D1. D2 je zmaj. Kolona D, Ljubljana. Bravo! Ljubljanski zmaj. Ljubljana mora da padne. Maca skida jedan deo svoje garderobe, prebacit će preko ovoga. Šta će to da bude? Šarpa. To je to. Šta li je ostalo? Svi se pitaju. Idemo dalje. Marko, otvaraš polje. Ona... B1. A1. A1. Ban Jelačić. Ne, moraš da daš, ako ne staš. Dalje. Divna. A2. A2. Jarun. Ne znam. Dalje. A2, samo da se otvori. Jarun. Ne znaš. Idemo dalje. Jarane. D3. A3. A3. A3.
Dinamo. Evropsko prvenstvo u konjima. Banja Lančić, Jarun i Dinamo. Kolona A. Šta je rešenje kolone A? Maksimir. Nije. Nije Maksimir. Idemo dalje. Cezare, otvori polje. A4, Zagreb. Bravo, kaj smo stavili. Ja ću da ti pažem. Bravo! Zagreb. Cezare, svaka ti čast. Znači imamo Zagreb. Čekaj, Maca, skide još jedan deo garderobe. Ojoj. Ovo je bio cvet u kosi koji nismo još vidjeti. Nema veze, pa ovo je. Da li možda možeš konačno rešenje? Zagreb i Ljubljana? Gradovi. Ne možemo priznati. Marko, idemo dalje. Otvaraš. Kolonu C moramo. C1. C1. C1, molim vas. C1. Ferdinand. To nije konačno. Banja Luka. Konačno. Ili C. Kolona C, jel? Da. Banja Luka. Banja Luka. Nije. Divna. C3. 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 Baš Čaršija. Ne znam, dalje. Dalje. Jarane. C4 ili C2? C4. C4. Zabranjeno pušenje. Pazi, Ferdinand, Baš Čaršija, zabranjeno pušenje. Šta je rešenje kolone C? Nikotin. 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 Nije. Italijanski atentat. Bio si blizu, ali nije. Cezare, C2 ti je ostao. Ovako. C2, da, mene zanima. Kolona C je Sarajevo, a kolona B je Beograd. Bravo! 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 Ako pogodiš i konačno rešenje, ode se. Tako je. Znači, pazi, šta je konačno rešenje? Zagreb, Beograd, Sarajevo, Ljubljana. Jugoslavija. Nije. Srbija. Srbija, nije. Hrvatska. Hrvatska, nije. Republika. Nije. A kako nije, evo, sve su gradovi od Republika, kaj zajebaj si ti? Pa nije! Rekao bi vam, evo piše majke mi, daću vam da vidim. Cezar, Zagreb, Beograd, Sarajevo, Ljubljana. Ljubljana. Goli otok, nije Goli otok. Smederevo. Smederevo. Pa kako, Marko, Smederevo? Pa nije Smederevo. Nije Smederevo. Cezare, možeš i ti? Kaži da što... A ne znam. Da nije Titograd. Nije, jako ste blizu. Da. Ali šta su Zagreb, Beograd, Sarajevo, Ljubljana? Evo da vaki, šta su to? Grani. Države. Kako su države? Gradovi. Gradovi, ajde. Ali kakvi gradovi? Glavni gradovi. Kako se drugačije kaže glavni grad? Glavni grad. Kako se drugačije kaže glavni grad? Ti... Ma ne. Titograd. Ma nije. Glavni grad, znači... E, prijestolnica. Bravo! Prijestolnica! Bravo! Pazi, Mato, stop, ne se pođe. Da, pazi, pošto još... Pa ti sve znaš, jelote, konj! Imamo urednik. Imamo urednik. Sjetio. Imamo urednik. Bravo, prijestolnica. Pošto ovo niko nije očekivao, Maco, da sad ne bi skidalo tu Nilu Haljinu zbog pesme koja sledi, dogovor je da pred tobom posle Maca skine haljinu. Može tako? Vlazi. Se svi slažete? Da. To je to. Čekaj, čekaj, nije mi sad jasno. Kako? Prestonica. Prestonica. A kako? Pa, vratite, molim vas, asocijaciju finala. Zagreb je glavni grad, kaže se prestonica, je li tako? Glavni grad. Da. Drugačije se kaže prestojnica. Beograd je prestojnica, Sarajevo je prestojnica, Ljubljana je prestojnica svojih država. Nije bilo lako, ali Cezare, ja sam oduševljen. Stvarno.
bravo. Kad on noć to gleda, ništa mi ne jadi. A je, da, ja gledam, brate. Šta gleda? Pa ove kvize, da. Ništa ti, ja ne gledam, ja televizora kući nemam. Ne. Je li tako? Ja posle lagane pijanke odem kući i spavam u krevetu, ko zaklan. Divno, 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 super.